Dobrodošli u moj grad, ja danas živim u ovoj zgradi i ova mačka će biti danas ja. Ali postoji mali problem, zaspao sam na ivici zgrade. Čekaj, ne, mislim da sam... ovo je loša ideja, sklizno sam u sred sna, okej, Ne, pao sam dole skroz, okej, upravo smo, uhvatili smo se za neku vranu, okej, spusti me dole, molim te, nemoj da me baciš odavde, please. Okej, jesmo u redu sad? Ne, apsolutno nismo, pasi ovde, beži odavde, brzo. Ovo je već počelo brutalno. Pao sam skroz dole. Nemoj da me zezaš da sam u kanti. Odavde preuzimam ja, treba da izađem iz kante. Pazite ovako sad, ova mačkica će danas da budem ja, ljudi. Imamo glavni zadatak, a to je da se vratimo nazad u našu zgradu. Jedini problem je što je grad ogroman. Ja nemam pojma gde je naša zgrada, uopšte nema je. Ne vidi se odavde. Čekaj, evo je ovde. Gledi gde treba da se vratim, tamo gde je ovaj crveni čaršav. Okej, ovde je nečija kuća. Okej, stani malo. Dobar dan. Ima li koga ovde? Čekaj, mjau. Mjau. Pa ću da im mjaukne da me čuju ovde. Ono što mogu jeste da uzem njihove papuče odavde. Ali to mi oči... možemo ovuda kroz otvoreni prozor. E, tu ćemo sada da pobegnemo, ljudi. Mislim da sam pronašao prolaz tačno gde treba da idem. Da, gledaj ovo. Mogu kao prava mačka da gurnem stvari. Ovo je predobro. Okej, odavde ćemo sada, ljudi, da dođemo do vrane. Znači, idemo ovde. Nice, uspeli smo. I sad treba da srušimo ovo da bi mogli da prođemo. Beže odavde. Ma, glupo. Ma, baš, okej, srušili smo. Ej, čao, Vrano. Ja ću praviti njen glas. Pazi, ko je to nama tu? Okej, Vrano, ajde, nemoj da me smaraš. Samo mi reci gde treba da idem. Kaže da je pratim. Ne, pa ne mogu da poletim. A si glupa, rekla mi da poletim sa njom. Okej, sad ćemo morati da pronađemo Vrano zato što je otišla od nas. Dakle, ja kao mačka ne mogu da otvoram vrata kao što vidite ovde. Imam šape, ali ne mogu da ih otvorim. Ja ono što mogu da radim jeste da prolazim kroz rupice. A Vrano je otišla tamo u onom smeru, tako da hajde da se spustimo ovde i da probamo. Jes, uspio sam. Prošao sam. Ej, stani malo, ovo je čovek ovde. A čekajte, sad svi uništite like jer ako to ne uradite, vi ćete se izgubiti u velikom gradu kao i mačka. Tako da bolje sad ostavite like da vam se to ne desi, jer to bi bilo užasno. To je bio moj najveći strah kad sam bio mali. Ljudi, upali smo čoveku u dvorište, a Vrana je otišla tamo u odnos veru gde je strelica iznad, vidite. Šta treba da uradim? Ćao, ja sam mačka, otko ti ovde, gospodine, šta ti radiš? Mislim, ja sam u tvojem dvorištu. A, vidiš, ja tu imam zadatke. Prvi zadatak mi je da postanem umetnik mačka. Znači, mogu da uzem ovu boju kao što vidite ovde. Čekaj malo. I onda mogu da skačem po... ladno, mogu da crtam po njegovom ovom platnu ovde. Okej, gospodine, ja znam da će ti se svidjeti ovo, ja ću da ti srušim ovo i da skočim svuda po platnu. Moram da pazim na hranu. Ajde. Srećan je izgleda. Pa da, bre, pa vidiš. Uspeli smo. Dobili smo hranu od njega, ljudi, i sad nećemo biti gladni. I radili smo prvi zadatak. Okej, dalje. Pretpostavljam da mogu samo da skočim ovde. A, vidi ovde rupica. Sad možemo se provučemo ispod. Okej, uspeli smo, ljudi, i izašli smo sada na ulicu. Vrano, ne zaboravite, gde je Vrana otišla? Ovde ne možemo proći jer tu je voda. Vrano, gde si nestala, Vranice? E, da, vidiš ti to, ovde je bila voda, ali mogu da se spustim tu i onda smo obišli vodu kao što vidite. Nice. Znači, samo treba da uključimo mozak i da razmišljamo kao mačka. Gde sad treba da odemo da bi došli do Vrane koja će nam pokazati? Evo je, glupa Vrana. Pa tražio sam te konstantno, znači, ali čekaj malo. Što je ovo? Pas? Okej. Ja se izvinjam, ali koliko ja znam... to prošli smo. Koliko ja znam, psi ne vole mačke. Tako je, treba da budemo pažljivi. Šta sad hoće Vrana? Da, tu sam. Aj sad mi reci kuda da idem. O, nauči da letiš sledeći put. Čujete kako me sprda glupa Vrana? Ali ako ne možeš da letiš, kako ćeš se vratiti nazad? Kako je glupa? Čujete vi ono što mene pita? Pa ti ćeš mi reći. Pogledajte gde je ovo. Tu je moj stan, vidite gde je ovo crveno. Okej, samo polako, ljudi, uključit ćemo mozak, bit ćemo pametna mačka i svi gledajte do kraja da vidite da li ćemo uspjeti da se vratimo. E, Vrana ima ideju. Šta kažeš da se penješ gore i da samo odeš iznad? Ti možda se penješ. Glupa Vrano, nemam energiju, ekstremno sam gladan, pogledajte me, već zevamo, već nemamo energiju. I Vrana nam je rekla da jedino što mi možemo da jedemo su ribice. I onda će nam dati ribice ako pronađemo 25 štipaljki. Ovo čak nisu ni štipaljke, nego neki sjajni, okej, to je to, i onda ćemo dobiti ribu, može. Treba da donesemo 25 sjajnih objekata sa ulice, šta Vrana radi s tim, ne znam. Mislim da već vidim tamo jedan, vidite ovo što stija. I sad pazite, Vrana nam je rekla da mi možemo da se popnemo gore svojim šapama, ali nemamo energije, gladni smo, treba nam energija. Tako da onda će nam dati ribice kako bi se najeli i onda možemo da se penjemo. Prva stvar, to je to, pronašli smo prvu, treba takvih 25 da nađem. Evo ga ovde još jedan, je li to taj sjajni objekat ili nije? Dopili smo nešto, kapicu. Veliki pozdrav za Bogdana i za Unu, jer su im stigle nove majice i također sokovi. Vi sada na Rockfam Shopu možete uzeti Galaxy i Mars majicu, a Rock sokovi su dostupni u preko 1000 radnji širom Srbije, u svim dis radnjama, na eko pumpama i na nis pumpama. A čim vam stigne nešto od toga, pošaljete mi vaše slike, da i vas pozdravim u klipu i ne zaboravite da ostavite subscribe, da ne propustite kad stavim vašu sliku u sledećem videu. Tek sam sad skontao, ljudi, da pored svega mogu da skupljam i stvari kao što su kapice i tako dalje. I sve to lupio auto slučajno. Čekaj malo, sledeća mačka. Čekaj. Mačko, ajde ti meni objasni kako ti nalaziš ribice. Neću da slušam ove glupe Vrane. O, ti si nova mačka u gradu, vidim. Da, ja sam nova mačka, okej? I ispao sam iz zgrade i evo me sad ovde. Kako da pronađem hranu? Please, reci mi. Ti si mačka, možeš da
da ubiješ golube, da im nađeš mamac i da ih uplašiš i da ih ubiješ. E, pa da! Imam plan, ljudi. Okej, sve mi je jasno, pogledajte. Ja sam već uhvatio ovde hleb, deki, vidite ga. Znači, možemo da ga stavimo recimo ovde dole. E, čak sam video i ljude koji nose hleb na ulici. Stani malo. Ako ja samo ostavim ovo parče hleba ovde, hoće doći neka ptičica. Dolazi ptičica, ljudi, pogledajte. Čekaj. Tri ptičice dolaze. Ne! Pokupile su hleb odjednom. A zato što su uplašili da moram da se sakrijem. I ukakile su se ovde po meni. Neki prolaznik da treba sa hlebom. Ko nosi hleb ovde? Da li vidite nekog čoveka koji nosi hleb? E, stružio sam ga i uzeo sam hleb. Brzo, beži. Okej, uspeli smo, ljudi. Znači, sad ćemo da spustimo hleb ovde da ptičica može da ga pokupi. Bab, spustit ćemo ga i ući ćemo ovde u žbun kako nas ova ne bi videla. To je to. I sad ćemo polako da se prišunjamo dok su ovde. Samo tišina. To, ljudi, samo tišina. Sad ćemo da se došunjamo ovde i onda ćemo da skočimo li njih. Jesi spremni? Idemo, skok. Gle, slow motion, imamo skok. Ovo je predobro. I uzeli smo prvog. Dobre. Ljudi, uspeli smo i ovo da uradimo. Ja ne mogu da vam, ja sam ekspert. I šta sad? Dobio sam, dobili smo jedno pero kao što vidite desno. Ovo je predobro. I gospođe mačkice, uspeo sam. Kako sad da to pretvorim u hranu? Sakupili sva pera jer će ti neke životinje dati hranu za njih. Neke životinje, okej, moram da pronađem nove životinje u gradu. I dobio sam, zbog ovog što sam uspeo, novu stvar koju mogu da uradim. Znači, ako kliknem F, sada mogu da se istežem kao prava mačka, ljudi. Pogledajte ovo. Uspeli smo još jednu stvar da otkućamo, a to je tegljenje kao mačka. E, pazite ovako. Sad treba da pronađemo neku novu životinju koja će nam dati hranu za ova pera koja skupljamo. Koja životinja može da da... Čekaj malo, novo pero. Jel ovo pero? Sad ću te uhvatim, uhvatit ću te glupane i, hoćemo. Ne, nisam uspio da ga uhvatim. Ovdje ima neki zovrt koliko bi se čini, tako da hajde probamo tu da pronađemo. Znači, kao što vidite, tu su neke druge životinje čudne. Vjerovatno će neko njih hteti da se zameni sa mnom, da ja njima dam pera, a oni meni hranu da bi mogao da se popnem gore. Jer to je naš cilj, ne zaboravite. Ovdje sam pronašao neku. Alo, ti si se zaglavio? Kako da ti izvučem? Čekaj, možda ćemo mu pomoći. Znači, ovo izgleda neki rakun kog treba ja sad da izvučem odavde. Ha, okej, gurnut ćemo ga, nije problem. Ajde, uspeli smo. E, je ti možda hoćeš pera, gospodine? On hoće, vidite, rekao mi je sad. Rakun skuplja pera i to mu hitno treba. Jer ovo što vidite dole na njemu, on pravi neku čudni izum i trebaju mu pera. Može, i dao mi je čak dva ova sjajna što traži i vrana. Njemu treba samo tri pera kako bi uradio svoj izum i onda će mi možda dati hranu. Okej, gospodine, možda ću ti ja rešiti to, možda neću, vidjet ću. To ću ja sad da razmislim, ali pazite ovako. Znači, sad znamo da rakun skuplja pera. To je ova nova maca rekla. Hvala ti, mato, što si mi to odala. Dakle, sada treba da odlučim da li ću da skupljam pera da mi oni da hranu ili da skupljam 25 ovih sjajnih. Evo vidite, jedan je ovdje sa druge strane, ne znam kako se popnem do njega. Ovdje ima neka druga mačka. Izvini, mačko. Probudila se. Zanima me, možda mi pomogneš? Ja sam glavna mačka u ovom gradu. Joj, hvala, pronašli smo glavnu mačku. Slušaj ovako, znači ja moram se vratim kući. Molim, šta treba da uradim? Ova mačka kaže da se boji nekog džema i treba da ih srušim sve odavde kako bi ona mogla da spava. Kako to uopšte da uradim? Mislim, evo su ovde ovi džemovi i srušit ćemo ih sve. Treba sve da ih srušimo odavde. Evo, jedan je srušen, bam. Evo ga ovde, još jedan crveni džem, srušit ćemo i njega. Još ovde je ostao jedan i onda mislim da sam sve srušio. Jes, srušio sam još jedan. To je to. Joj, će mi sad dati neku hranu. Ajde, daj mi nešto, daj mi neku hranu, brate, please. Dobili smo nešto od nje. Jak? Ti mene znaš, dobio sam najgrutku stvar. Ne znam zašto sam to dobio, ali joj. Niko mi hranu ne daju u ovom gradu. Ništa, morat ću da skupljam ove sjajne ludosti. Ali ajde pitam vranu da li može da mi da nešto. Čekaj malo, je li ovde gore? E, ovde je sjajna stvar. Možemo da se popnemo odavde preko haube i onda da uzem ovu sjajnu starčicu za vranu. Znači imamo ih 4 kao što vidite gore. Mislim da nam treba 25. I sad ćemo mi to brzo pronaći, ljudi, onda ćemo dobiti hranu i moći ćemo da se popnemo gore. Ovo bi trebalo da bude jednostavno. Znači popet ćemo se ovde gore. Moj plan je da od auta skočim preko novu ogradu izdad, zato što tu kao što vidite ima ovaj sjajni. Tako da ovaj skok će biti malo teži, ali uspeo sam i uzeli smo još jedan sjajni. Imamo ih 6. Koliko nam tačno treba? 20? Ne mogu već da se setim više. Vidite da je sjajni tačno ovde iza i još jedan je pored. E, njega možemo da uzemo odavde. A ima jedan iza njega. Imamo ih 7 ljudi, tako da čekaj, mogu da se provučem. Ne mogu, blokiranje putić. Zato što vidite da tu ima ovaj sjajni, vidite ga gore. Ovo je jako teško skupiti gore, tako da njega odustajem. Evo ga ovde još jedan sjajan, okej, koji je ovo sad? Ovo je 8. Treba nam 25, čini mi se ukupno. Rekla mi vrana da mogu da se kriju iza žbunića i iza ovih ovde, ne znam kako se zovu. Znate šta mislim? Tu se krio. Okej, 9. Naći ćemo brzo 25. Ima li ovde možda? Da vidimo jel ima? Nema. E, ima i ovde. Brzo ću ih naći, 10, koji je ovo 11. Pa te bre, ja ću ih naći brzo sad već. Ovo je trenutno 12, dobro. Evo ga na cevu ovde, tako ćemo otići na cev. I onda brzo ovde gore, evo ga, ovo je 13. Ljudi, blizu smo. Evo ga tamo ovde na klimi, kako tamo se popnem uopšte, what? A, slučajno ženo, izvinjavam se, stvarno. Nisam htio da skočim na ženu. Za ovo je ovde na klimi ću morati da izvojim baš neke lude skokove. Da li to uopšte mi može? A, gle ovo, mogu da se penjem nekako ovde izgleda. Pa možemo sad ovde na ovaj. Okej, odustajem.
Idemo dole, daći ćemo neki lakši. Evo ga ovdje još jedan, okej? Okay? Ovo je 14. Fali nam još malje, još 11. Ajde, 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 možemo mi to. Evo ga još jedan, 15, još 10. I što ima ovdje, tu nisam ušao unutra. Ovdje je skladište od bake. Tu gore mogu da se popnem na sve ovo. Sad pravim baš lude mačije skokove, jer izgleda mogu da se popnem skroz do gore. Ovo će biti ludo i zabavno ako uspem. Da, uspjet ćemo sigurno. Ovo sigurno nekud vodi, čim možemo ovako da se penjemo iznad. Samo strpljivo, još jedna klima. Jevo nas na nečijem krovu. What? Stani malo. Jesam se ja to popio skroz do nečijeg krova. Idemo skroz gore da se popnemo, možda se vratim nazad. Čekaj, možda uspijem sam bez ičije pomoći i bez hrane. Popio sam se skroz, ali bukvalno skroz do gore. Mislim da mogu na ovu zgradu ovdje, nisam siguran da li mogu. E, gle, mogu. What, gde sam ja otišao, ljudi? Moja zgrada je samo preko puta. Gle. Možda ću uspjeti nešto ludo da prolazim ovdje iznad. E, evo neko gore. Je li ovo neka pčela iznad? Čekaj. A, vidiš, tu sad mogu da pokupim ovaj, vidite ovaj što se sija dole levo. Njega mogu odatle da pokupimo, znate šta mene jako zanima? Šta je ovo ovdje? Vidite kao neko gnezdo i nešto sija u gnezdu. Tako ću probati tamo sad da odem, samo polako. Znači, ako bi držao ovdje, ma mogu bez problema, to je to, uspjeli smo. I gore ima neko čudno gnezdo i tu sija. Ovdje ima puno nekih sjajnih stvari, znate koliko ih je. Ajde tu da se popnemo i... Sticky business. Gle. Sad su pali dosta. Imamo ovdje dva i ovdje jedan na krovu. Daj. 1, 16. Ovo je bilo pametno, 17 pametno bilo što sam se popio ovdje. Imamo 18 i ovdje na ovoj ovdje, vidite tu na krovu. Tako ćemo i to da uzemo sad. 18, nice. Sad ćemo da skupimo i 19 sa one klime. Znači, tačno ovdje ispod ima neka klima na kojoj... Evo je ovdje još jedan. Ma da bre, znate koliko ćemo ih sad skupiti, niste ni svesni. Ovo je sad 20, 19, 20 je tačno ispod mene. A evo ga i na krovu tamo neki, vidite. Čekaj, prvo ćemo uzeti sa ove klime ovdje. Ne znam da li moram da se spustim, moram, okej. Ovo je 20 i fali nam još 5. Vidite tamo da je na krovu 1, ne znam kako tamo da odem. Po ovoj iskreno ne znam kako bi otišao, ali sad smo jako blizu, bukvalno mi fali još 5 samo. Ne znam kako do ovog da dođem, iskreno. E, gle, ovo, mogu u kante da ih nađem. Da me zezaš, 23 je ovde. Fali mi samo još 2 ljudi. Ako vidite negde plavu kantu, recite mi odmah, zato što se u njima isto nalazi. Evo je plava, ne, to je plava kanta, ne. Evo je plava kanta, to mi reci i vidim drugu ovde. Sad ćemo vidimo da će tu da bude još nekih gluposti. Ajde, budi ovde, please. Yes! Ima ih 3! To je to, ljudi! To je to, 26 imamo! Yes! Ne mogu da verujem kako ranije nisam skontao za kante. Da li vi mene zezate? Ljudi, sada idemo brzo, brzim korakom da odnesemo ovo vrani. Vrano, konačno sam ti našao 25, ajde sad mi daj hranu. Sve sam! To je to, našli smo ih sve i sve smo ih dali glupoj vrani. Aha, okej, sada ću dobiti prvu stvar. Molim, gde si otišla, Vrano? Vrano, molim, gde si otišla? Dogovorili smo se da ću dobiti hranu. Gde je otišao li? Treba da mi donese hranu, čini mi se. A, stigao je! I bacio mi je ribu! Okej, ljudi, sada ćemo dobiti energije za penjanje. Jer se sećate kad sam se uhvatio nisam mogao da se penjem. E, s ovim ću moći da se penjem. I ovdje treba da krenemo penjanje. Hvala ti, Vrano, znači ovo je nevjerovatno. Pazi ovako sad, možemo da uzemo i da pojedemo ribu. Njam, kao što vidite, izdominirali smo cijelu ribu. I to je naša prva koju smo pojeli. Pazite sad ovako, sad imamo snage da se penjemo. Malo pre to nisam mogao, ali kao što vidite, sad kad se uhvatim, bukvalno mogu da se penjem. To malo pre nisam nikako mogao. Jel vi mene zezate? Ovo je predobro! I sad smo skroz u novom dijelu grada u kom nismo bili. Ovdje ima novih životinja. Šta ste, ti si patka? Ćao patkice. Okej, rekli mi da se pazi neki drugi pataka jer mogu da me napadnu i pokradu mi sve što imam. I dobio sam čak mapu od nje. Hvala ti puno. Sad bukvalno možemo da imamo mapu cijelog grada. Vidite koliki je zapravo grad. Oh my god. Mi smo tek ovaj deo otkrčali. Okej, super. A sad imamo moć za penjanje i možemo lako da se poptemo gore na našu zgradu. Ljudi, pazite ovako. Ja ću ovdje sada u ovom novom dijelu grada da završim prvi dio. Ove avanture moraju da se nastave. Zato sada svi uništavajte like za nastavak. Jer ja čekaj da snimim drugi deo gdje ćemo se vratiti nazad u naš apartman, pa možemo da se penjemo šapama i sve. Cool, klikajte gore na sljedeći video i nova majica i rok su sada na shopu.